An ally has been slain. Yeah, boy. I pozdrav svima, dobro došli u novu epizodu Jungle A to Z. Ako se ne varam, ovo je 29. epizoda, tako da ja sam spreman. Pull party, letnje avanturice, znate kako to ide, letnje vreme, tako da igramo Fjord ovog puta u džungli, to protiv Jarvana. Tako da ljudi, ja sam hard uzbuđen, iskreno Fjord u džungli nikad nisam igrao, ali sam igrao Fjordu. Mnogo fan heroj, ne možete veriti kako fan heroj broken je. Pogotovo ono ako se nafidujete i to. Idemo mi na ono naše staro mesto. Da, za one koji nisu gledali prošlu epizodu, zašto niste gledali prošlu epizodu, ako niste, ovdje možete da bacite pogled, izgubili smo nažalost, ne mislim da je to bio 7. luz ili 8. 7. 8. nisam siguran. I naravno runni masteri koji koristim za ovaj game. Pohavimo Milogana, sad čekamo onaj naš prelaz, da uđemo game, da krenemo čistimo džunglu i da vam dajem savjet kako da igrate Fiora džunglu. Startujemo red buff, ono naša, znate već ako idemo botani na mrišuje, kad uvek igrate na manjim divizijama i ostalo, gledajte da imate botani da vam mrišuje, da bi brže startovali. Startujemo Q također, možda mogu i E da startujem zapravo, jer bi mi to dalo dva basic attacka, da zapravo mi je E start možda bio i bolji. Ali ne vez, radimo ovo, posle toga radimo goleme, idemo ka bull buff. Da, ono što sam htio da vam kažem, stava mi mozak. Da. EBL počinje, danas izlazi epizoda, da li će izaći pre ili posle našeg meča EBL-a, nisam siguran, nadam se da će izaći pre, tako da ako izlazi pre, a trebalo bi da izađe pre, obavezno u 19:00 ili vam 7 sati, pratite Double Aim-a brata kako igra prvi game EBL-a i to protiv ekipe X25, bit će jako uzbudljivo, tako da eto, dočekali smo i taj dan konačno da krene EBL, nadam se i daily upload i streamovi i sve, znači ova sezona treba da bude moja. Moja hard sezona da ću sve onako da izgrvim max, onako baš sam ishypovan, tako da se nadam da će to tako ostati. Također naravno lupite like, ono prvi dan i bijela kod Jungle A to Z igramo Fioru, tako da smešujte taj like, brzo dođemo do jedno dva soma lajkova, ono naše dva soma, ne moramo dođemo odmah, znači jednog dana da se završe sve epizode Jungle A to Z-a, trebalo bi da imamo jedno dva kao lajkova. Fuck brate, ja sam omašio Q na ovome. Ništa ljudi, ajmo mi da speed upamo do nekog dobro playa. Kako on to nema? On je legit uzao dva puta Q, nije uzao je. U koji troll, idemo, first blood za double aim, raga. Penjemo se, samo jako. Gold 2 smo, ako se ne varam dana, gold 2 smo. Ubrzo ćemo da se popnemo u platinu, posle platine i gold, ne varam da će nam trebati mnogo. Negdje mi je u glavi da sigurno možemo da uđemo u master, sa svakim krojem po jednom da ga odigramo, nisam siguran da možemo u challenger. Ako se dovoljno potrudim da ne gubimo gameove, ja mislim da možemo da uđemo u challenger. On se pojašao, nema E, tako da ako moj baci double, a nije vardovo, on će umreti ponovo. Ajmo, ajmo baci double, aha. Neee, tamo nam brokujem Vital. Samo brokuo Vital tu. Beši. Može joj da mu doći, dobro. Lagano. Proću se okrenem na njega. A kako ne brokujem Vitale, brate? Šta se dešava? Ako on nema Vard, on je mrtav. A mislim da nema Vard. Šta je ovo? Šta je ovo? Kakav ludak! A idemo lagano, 2-0 za double aim. Rešio sam i raptore i goleme, možemo sad da krenemo lagano ka njegovoj džungli. Mislim da ovaj game nema teorije da izgubimo, 2-0 sam sa Fiorom. Ovaj Darwin nije baš najbolji. Tako da ono, mislim da će ovo biti poprilično lagan game. Teško da mi možemo ovo da dajvamo. Kupujem ja vreme samo ovdje. Okej, treba wave da stigne. Nice.
Nice! Ma rešavaj bre, 7-1. A svi ovi gemovi kada krenem da ih smrfujem i ovako da rešavam brzo, traju prekratko. I onda ne može traje klip lepo, jer mi izubijamo kao mačiće, recimo i ovaj je pao. Unstoppable, 5-0 dobovim, lagan, ono naše, ono naše. Kako smo izgrmeli jako, nećemo radimo zmaja. 5-0 smo ljudi u 7. minutu sa Fiorom Jungle, znači hit. Da, također jedna jako bitna informacija dok idemo lagano ko vam red buffu, ja sam 5-0, ko zna koliko će traja game, tako da moramo sve da naguramo u early game-u. Krenut će daily upload, nadam se da će uvek u 12:00 biti ovaj Jungle A2Z, znači potrudit ću se da bude daily upload. Ja ću snimim unapred game-ove, sad ću snimim još par game-ova, ovaj kako se zove, sad odmah. Tako da, ne znamo šta smo uradili, ići će game-ovi unapred. Negde 2-3 game-a ću snimim unapred, pa 2-3 game-a unapred i tako. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, idu Jungle A2Z. Petkom će biti petak play-ova, videli ste, izgrmali smo već sa 2 epizode, ono, kaos play-evi, kaos pregledi. Ne znam, poslali ste 550 brojeva, što je meni i dalje nevjerovatno da je toliko vas poslalo zapravo brojeve. Tako da da, subota i nedelja će biti random. Znači, subotom i nedeljom ću da snimam random, šta mi padne na pamet. Da li druga igrica, da li real life, da li neki challenge, da li neka reakcija. Znači, ostavit ću subotu i nedelju onako full random. Što ne znači da neće biti low, možda će u subotu da izađe isto Jungle A2Z, možda će da izađe TFT ili će da izađe, ne znam. Lopetam, neki challenge u ovu. Ali hoću da ostavim subotu i nedelju onako full random. Ili čak i da se desi da ne izbacim klip. Znači nedeljom će se možda tako i dešavati dosta često da ne izbacim klip. Ili će biti neka random nedelja. Ali hoću da se potrudim da što više kontenta vam izbacim što ranije. Eto tako da kažem. Što ranije, što brže. Darwin. Znači da se hertaš sam. Grag je bio blizu. A mislim da mogu da ih dobijem 1-2. Tako da ljudi, to je ceo plan, sve znate, ajmo mi nastavimo da grijemo u ovom game. Ja okej. Jako je bitno ljudi da skontate šta ja tu sve radim tukom game. Ako hoćete vi da pravite igrati Fiora u džungli, recimo bacimo neki challenge. Ono, Fiora džungli, da igrate svi sada Fiora džungli ove nedelje, ne pošaljete rezultate da kaču ministra. Jako je bitno da skontate kako to čistim džungli, da se rašuje Tiamat. Kako se pozicionirate, da gledate lane-ovi itd. Hajde bacimo jedan challenge. Svako ko mi pošalje na Instagram da je igrao Fioru Jungle, okačit ću njega i njegov prika koji je odigrao Fioru Jungle, eto. To je deal i to je plan. Nemoj bez mene da divuješ, nemoj bez mene da divuješ. Okej, dobar sam. Dobri smo. Žive dobro im umrni. 6-0. Da, iskreno, ovo je odlična ideja. Ponedeljkom izlazi Jungle A2Z, realno. Jungle A2Z izlazi ponedeljkom i koja epizoda se potrebi da je ponedeljak, taj challenge imamo ko igra to heroje u džungli. Naravno, treba da vinuje, treba da dobro odigra. Kačemo na Instagram neki najbolji, možemo da mu damo i shoutout u sljedećem ponedeljku. Vidite gledajte kako je to dobra ideja. Pošto ja inako snimam epizodu napred, recimo sada je nedelja kada ja snimam ovo, vi ćete sve znati sad. Ja ću sada snimim ovu epizodu, snimit ću epizodu i za utorek i snimit ću epizodu za sredu. Pošto naravno fokusiramo se na IBL na vežbanje, na tim treba se pobedi. Tako da ću ja nedeljom i recimo ne znam sredom da snimam po 3 epizode. Ili ću nedeljom da snimam svi 4 epizode, ono, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, pa ćemo onda vidimo šta ćemo dalje. Da, to je odlična ideja, IQ best. Pišite u komentarima IQ best. I naravno, hashtag Fiora Challenge. Okej, ja nastavljam samo split. Znači, Fiora je heroj koji želi da split pušuje. Vi ako se nafidujete, iako se džungler nema veze, dok nije baron up, krenete lepo, lagano, da splitujete.
Bot, e, ali ako jungle up, onda se prebacite da spojitujete na top lane, zato što ćete biti bliži baronu. A evo, oni se healthy na mid lane-u, ja nastavljam tučan bot po malagan, 16. minut otvaram im basu. Moja samo ignoriši mogu i to. Tako mogu se samo i da ga dajvam. Ide mi ova. Sedi dole. Sedi dole. Okej, sedi ti dole. Okej. Ne, tamo nije dobio ulti, a mogu sam ja ovdje ubijem. Reši majmune bre, triple kill za double ima bre, triple za double. Mogu sam sad ih pobijem, iskreno. Mogu ovo da bude 1 na 5 pentakill. Jer sam Lissandro pre toga ubio i taman za Ezreal, nego je uspio da baci iz dupeta ovo. Ove ljurki, jeba. Ne ves. Ne mogu da uzmem ovdje. Predali su gink. Aragano bre, reši majmune. Koliko smo ih izdobijali, pa ja bi predao gink kada bih ubio 1 na 4. 1 na 4 ljudi. Jedi domeći lemem. Nisi naživao. Daćemo GG well played. Na nasusu gore. Čaran izvinitova život kad sam došao uzmem par kilo. Plus 32 LP, malo se smanjio gain, dobijali smo po 35. Ali dobro, nema veze, lagano. Penjemo se, uskoro ulazimo u tu platinu. 22-7 smo. Tako da lagano, penjemo se, ono naše, znate već kako. 33. epizoda. Sve ovo zadnji je heroj koji je bio na fun, nisam siguran. Fiddlestick, Fiora, ne ovo se setim. Evo, obavezno lajkujte klip, ako niste, morate da ga lajkujte, iskreno gledajte kako smo izgrmali ovaj game, tako brzo smeštaj lajk. Subscribeujte se, postanite deo Imera i naravno ljudi, gledamo se u sljedećem klipu. I da, ne zaboravim, veliki shoutout za mog brata Flexera, Mišu i naravno Creative Aim. Novi partner, uskoro ćemo imati animaciju za kraj, zahvalnicu svim patronima, tako da ako i dalje niste postali patron, postanite što čekate. Patreon. Ljudi, gledamo se sljedećem klipu. Opis. Insolent peasants.